Prvý dana privršávamo вакцинацију оваца против плавог језика и вадење крви, такође и говеда завршавамо вакцинацију против плавог језика и против нодулатна дерматита. Гро посла смо урадили у јулу и јуну и у августу, сада је остало су говеда која су били неиспеши и сада долазе, значи то је се односи на густушу и на покривеник, они су били на испаши, та говеда су била на испаши, сад то дошло и сад них завршавамо и треба да их завршимо. У велику радимо вакцинацију свиња против класичне куге свиња и вадјење крви код коза. Кажете ми, некако се завршава овај период лепог времена, шта ће бити актуелно током зиме? Од већ од следећег месеца починјемо да вршимо преглед млека код крава на мастит, значи КМТ тест, и вршимо вакцинацију говеда против клостридијалних инфекција. Један дел смо одрадили у пролеће, сад ћемо, људи који нису одрадили у пролеће, могу сад да ураде, то је една 10-валентна вакцина која штити против 10 оболења. U novembru, odnosno decembru, zavisi gde, kad smo radili vakcinaciju pasa protiv besnila, počnemo i sa vakcinacijom pasa protiv besnila. Sada smo imali priliku da malo obiđemo opremljenost klinike. Pominjali smo i početkom godine da ćete se dodatno opremiti kada je aparat za biohemijske analize u pitanju, zatim rengen. Šta je sve na usluzi poljoprivrednicima i uopšte svim građanima koji imaju životinje? Da, bio sam ovog vikenda na Divčibarama i razgovarao sam sa kolegama o njihovoj opremljenosti i našoj opremljenosti. Mogu slobodno da kažem da smo mi jedna od naopremljenih stanica ili klinika. Mislim da smo i naopremljeni, jer u razgovoru sa drugim kolegama nisam čuo nijedna stanica da ima taj analizer biohemijski koji mi imamo. On je stvarno dosta skup, 8000 evra, ali prvi rezultati se vide. Znači, mi radimo što kod malih životinja, što kod velikih, već puno analiza. Za sad vremena dobijamo rezultate i ti rezultati koje mi dobijemo nam pomažu u uspešnoj terapiji. U mogućnosti smo da radimo i metabolički profil kod krava na 30 uzoraka i takođe imali smo dosta problema na farmama kod Denčiće u Crnotištu, radili smo metabolički profile, iz tih profila se vidi koji je problem kod njih. Znači, to je uglavnom problem u ishrani. Adekvatnom ishranom pokušavamo sad da sredimo taj problem. Imamo rengen, imamo ultrazvuk, ultrazvuk imamo već 9-10 godina, imamo analizer za hematologiju, znači svu opremu koju treba da posjeduje jedna klinika mi već imamo. Kada ste pomenuli sada problem ishrane, pričali smo i najavljivali da ćete imati ovde kod vas i prodaju stočne hrane, ako se ne varamo, o kakvoj hrani je reč? Da, dugo vremena smo radili samo sa Suboticom, onda smo počeli da radimo sa Patentom i Sandersom. Prošle nedelje smo uzeli koncentrat i od Gebija. Znači, pokušat ćemo u daljem periodu narednih mesec dana da imamo najkvalitetniji koncentrate, a uz to pokušat ćemo da budu i najjeftiniji, jer mi smo ipak velika firma i što se tiče prodaje stočne hrane moramo da budemo na prvom mjestu i u narednom periodu to sigurno ćemo uspjeti što kvalitetom, što i cenom. U svakom dana, u svakom selu idemo, pokušat ćemo da vozimo koncentrat kod stočara, ta cena bit će kao i da kupuju ovde kod nas. Znači, u svakom slučaju veliki akcenat ćemo staviti na prodaju stočne hrane u sledećem periodu.